Gde ste ekipo, vaš čovjek Đoto ovde sa novim videom na Đoto Freestyle kanalu i to videom koji ste baš dugo tražili. I to od samog početka ovog kanala tražili ste vežbe za jači šut. I evo danas ću vam konačno pokazati nekoliko vežbi koje će vam omogućiti da imate jači šut i trebalo bi da znate da ove vežbe nisu takve da ih uradite jednom i odmah možete da šutirate nenormalno jako i budete u fazonu, izađete na fudbal sa društvom i kao aaa, ja sam radio vežbe, jak sam! Aaa, ne, toga nema. Jer ove vežbe morate da ponavljate svakog dana, možda nekoliko meseci ili barem nekoliko puta nedeljno. Prva i možda najbitnija stvar koju bi trebalo da znate kod jakog šuta je da jak šut neće značiti ništa. Ukoliko nemate precizan šut i ukoliko tehnika vašeg šuta nije dobra, jak šut vam ništa neće značiti. Primjera radi, evo gledajte sad jedan jak šut, pri čemu neću da gađam određeni deo gola, samo ću da razvalim po lopti što jače mogu. Vidite o čemu vam pričam, samo sam šutnuo loptu, ona je išla po sred gola, ovo bi golman lako odbranio. Jak šut ne znači ništa. Imate onda onu drugu stranu da imate izuzetno precizan, a slab šut, što opet nije dovoljno dobro, jer golman, ako je baš slab šut, to može da odbrani. Tako da gledajte da imate malo više snage prilikom svog šuta, evo na primjer iz mesta, to neće biti dovoljno jako, ali će biti precizno i ovo je malo teže za golmana da odbrani. A kad sve to spojite u jedno, i kad imate jak šut i precizan šut, to će izgledati ovako. Naravno, ovo nije lako. Ja sam svakodnevno vežbao da bih mogao da u 90 pogodim prilikom svakog šuta. Ovo uopšte nije montaža, tako da vežbajte vi i siguran sam da ćete vi jednog dana moći da pogodite. Baš tako. Ono što bi trebalo da znate isto tako je da je najveća greška opušteno stopalo i mali zamah prilikom šuta. Primjera radi, ako postavite loptu ovde, opustite svoje stopalo kad se zaletite, taj šut će izgledati ovako, ili će izgledati ovako, ili će izgledati ovako, tako da to je možda greška koju najčešće radite, stegnite svoje stopalo što jače možete, zamahnite nogom što više možete, uhvatite taj momentum, ali nemojte da stavite svoju stajnu nogu ovde pa da zamahnete ovde pa da kao pokušavate da stignete loptu. Tako da ste sad mogli da vidite neke od grešaka koje ste možda pravili prilikom šuta, da vam ili stajna noga bude predalek od lopte ili preblizu lopti, ili ste možda imali mlitavo stopalo prilikom šuta, tako da zategnite to stopalo, zveknite tu loptu što jače, a da biste ojačali trbušnjake i svoje noge, sada ću vam pokazati neke vežbe jer će vam baš to omogućiti da imate jači šut. Prva vežba koju ću vam pokazati je onaj klasičan iskorak. Ukoliko ste na onako početnom nivou, onda taj iskorak radite lagano, ispružite jednu nogu, spustite se, spružite drugu nogu i tako ponovite što više puta možete. Kasnije kada vam ovaj običan iskorak bude lagan, to možete da radite sa podizanjem noge. Primjera radi ovako. Ili, kada napredujete i ovo vam bude lagano, posle toga možete iskorak da radite sa blagim skokom. Tako da, klasičan iskorak, skok. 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 Druga vežba koju bi trebalo da radite je upravo ovaj izdržaj u sedećem položaju uza zid. I da onda izdržite što je više moguće. Najbolje bi bilo da radite nekoliko serija sa izdržajem od 30, 40, 50 sekundi ili možda čak minutu ukoliko možete da izdržite. Budite u tom položaju, prava kičma, noge od 90 stepeni i radite izdržaj. Čak i ukoliko ste žensko, ne možete bez čučnjeva jer, jel te, svi žele lepu pozadinu, svi žele lepe noge, ali uglavnom čučnjeve rade nepravilno. Uglavnom ljudi rade čučnjeve ovako ili ne znam ja, ovako i kolena im prelaze prste. Tako da ukoliko želite pravilan čučanj, gledajte da vam kolena nakon što se spustite dole ne prelaze prste. Pošto sam počeo sa serijalom od Đote do Ronalda, ja svakodnevno radim trbušnjake jer moram da povratim svoje trbušnjake. Tako da ću vam pokazati tri moje omiljene vežbe koje će možda i vama pomoći. Ukoliko vam ove vežbe budu dosadne, radite neke druge vrste trbušnjaka, odnosno neku drugu vežbu, ali je bitno da pogađate i gornje i donje trbušnjake. Prva vežba koju najčešće volim da radim jeste upravo podizanje ruku i nogu u isto vreme.
tako da, samo da se ja zaposlim da se ne vidi moja stomačina, iako radim trbušnjake. Znači, podizanje ruku i nogu u isto vreme, gledajte da nakon prvog trbušnjaka vaše noge ne budu na zemlji, nego da budu blago podignute. Tako da u isto vreme podignete i ruke i noge, pipnite prste i onda se spustite dole. Tako da. Pošto je ovo malo lakša verzija, ukoliko ste na naprednom nivou, pokušajte da raširite noge, da raširite ruke i da onda ukrstite, da vaša leva ruka ide na vašu desnu nogu i da to izgleda ovako. Druga vežba koja će vam pomoći ne samo da ojačate svoj trbušni zid, već će podstaći i vaše noge da rade, jeste neka plank varijacija, odnosno neko zamišljeno penjanje uz brdo. Tako da zamislite da se penjete uz brdo, da ste oslonjeni vašim nogama uz neku zemlju, stenu, šta je već. Budite u nekom sklek položaju sa malo spuštenim dupetom i gledajte da što je moguće bliže privučete nogu vašoj glavi. Onda zamenite nogu i uradite isto. Tako da gledajte da podižete noge što je više moguće. Kasnije možete to raditi sa strane, ali najbitnije je da to radite što je moguće brže i da vaša noga dođe što je moguće bliže vašoj glavi. I došli smo do treće i možda najdosadnije vežbe vezane za trbušnjake koju ja mrzim da radim, ali koja je efektna, a to je običan plank. Znači, uzmite ovaj položaj kako da radite sklek sa spuštenim laktovima na zemlju. Za sklek položaj imali biste malo više dupe, ovde gledajte da spustite malo svoje telo i da stegnete svoj stomak. Znači, malo nešto iznad zemlje da budete spušteno dupe, stegnite stomak i izdržite što je više moguće. Ovaj plank je možda najdosadnija od ovih šest vežbi, bila je i poslednja vežba za ovaj video. Nadam se da ste uživali, ukoliko jeste, ostavite like, razvalite to subscribe dugme. Recite mi da li ove vežbe deluju na vas i da li dobijate jači šut zahvaljujući njima, a ukoliko ste imali iskustva sa nekim drugim vežbama ili ovim istim vežbama, napišite mi dole u komentarima vaše mišljenje i da li dobijate jači šut zahvaljujući njima. Mi se vidimo već sutra sa novim videom, do tada budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!